som pre ľubom možno. Ja ti vygrem naši, čo počúš. Dobrá si, dobrá, ty máš dobrú dušu, dobrá si ty osoba, brat, nezabkuj ti. Sám krvav došol, jedva smo ga spasli. Gledam te i ovako kako igraš, i u onoj venčanici. Prosto čovjek da te poželi, majke mi moje. Neću da pređeš, šta mi se odjedno mrštiš, pitam te. Šta sam uradila, b***, što se normalno, odjedno mi se mrštiš u kuhinji. Bože me sačuvaj sa klonom. Ti nisi normalan čovjek. Sad ćeš biti srećnija bez mene, izvini. Sada ćeš biti srećnija bez mene i nemoj više da mi se obraćaš. Pošto si bila srećnija bez mene. Nema oko djegovice do sebe. Kao, to je najveće smeće koje sam video u životu. Slušaj, najveće si smeće od ovde, od svih ovih ovde. I, znači, završi sa mnom za sva vremena od ovog trenutka. Nemamo šta da ispeglamo. Ne, nemamo nikakve odnose da peglamo. Ozbiljno ti kažem, nema odnosa da peglamo. Kakav bre, druže, seks? Znači, rekao sam ti, nemamo odnose da peglamo nikakve. Baš on je komšinica, jesi video? Reklam, reklam. Ti igraš sa mnom. Jo, jo. Hoćeš da prežrtvo od sebe. Jaj, Bože. Kaže da legne on kod starijih, kod čelog krevet. Da, ne, kod lezite. Kaže, neće on. Ali ja ću, kaže, unetim krevet. Pričam s tobom normalno, a ti odmah avetaš. Bože te boli. Pa šta me boli, šta ti ne voliš, ništa radiš, brate, praviš sranja, ne, pa ne mogu više. Magrdina. Bože, izvini, Janjuše, opet. Pa znam, Janjuše, svaki dan, Janjuše, izvini, Janjuše, izvini, ja ne mogu više te vadim iz golana. Ne voliš ili me ne voliš? Pa vi, ja rekao sam baš Đedović, ja više ne znam šta da ti kažem. To više nije ljubav, to više ne, ja, ovo je matirano, znaš kad imaju one igrice, pa pređeš igricu. Kad udariš. Kad udariš, nema više kraj. Kada svane jutro be. Snenak jao drhtaj sva I još je toplo njeno telo To je žena koju želim ja Joj, Majo, što ga voliš, čačka, koji ti kure? Dođi, čačka. Ponad... Ponošli si nogam. Ponošli si nogam. Dobro, dođi da te ljubim, ti si moj dečko, pravo ti ljubim. Joj, Voli matičarko moja. Ti mala. Lepo. Dođi vam. A gdje da dođem sad? A što da dođem? Odem da pojedem. Gde ćeš? Moram da se tuširam i da vidim sad kako to ide oko venčanja. Gde da ješ oko venčanja? Šta je s tobom, ženo? Da vidim s mladom. Brate, moramo se dogovorimo, brate. Šta je s tobom? Vidimo kako ćemo... Sad ću ja da spremim, doći ću ja. Gdje ćeš ti doći? Ti si matičarka, ženo Božja. Nema veze da se dogovorimo svi. Ja moram kao matičarka da budem upućena u sve. Moraš da budeš raspoložena, mlada. Znači, svadba se pravi pravo. Ne moraš da me se mrštiš tako... Ja se ne mrštim. Nego kažem da bude... Znači, moraš kao sve pravo da bude. A bit ću raspoložena, bit ću profesionalna. Samo obuzdaj tu tvoju da mi tamo ne pravi, da mi ne priče nešto Bujanovac, ovo, ono, jer ako tako nešto uradi ja ću napraviti skandala, ne ona, to da ti bude jasno. S tobom ne može ni lijepo da se priča. Moramo da vežbamo govor. To se smeješ, onda sada rekao si drugu priču, jutros. Šta si pričao jutros sa mnom? E, pitam te šta si pričao, a sad se tako ponašaš prema meni. Jesi čuo? Opet smo završili. Opet, konstantno završavamo svojim ponašanjem, konstantno. Upravo si, ne treba da biti tako da se ponašam kao kretan. Izervirala sam se, kako bi se ti ponašao da stigne pismo? Ja čuješ? Pusma. A ne mogu, izervirala sam se! Pusti me da prođem. Pusti me da prođem. Neću ti pustim, sad ne ti kažem. Ajde, ne vredi. A vredi, što mi sad ovo opet radiš? Povim, pusti me nervozno, da nisam spavala celu noć. Gospodi pomiluj, gospodi pomiluj. Ajde. Dragi zadrugari, ostalo još malo vremena do početka momačke i djevojačke večeri koje najavljaju spektakularnu svadbu Janjuša i Aleksandre. Malatka.
malatka, mala kukovima veze. Kad je vidje, svi se trezne. Malatka, malatka, mala kukovima veze. Poljubije kao meze. Malatka, malatka, mala kukovima veze. Kad je vidje, svi se trezne. Malatka, malatka, mala kukovima veze. Poljubije kao meze. Striperka im došla. Evo me! A šta Janjuš radi? Idi recimo da se skloni odmah! Odmah! Ima, došla stripperka, ali... Došla, bre, ja videla. Videla i ja. Ajde, hoćeš da idemo ili neće? Pa šta ćemo sa stripperkom? Ajde, idemo! Ajde, hoćeš da piješ? Hoće. Ajde, stop. Evo sad da te pitam. Šta? Jel ti ne smataš da sam ja ispala korektno prema tebi ovih par dana? U smislu da sam ti prišla, da sam ti rekla iskreno kako stoje stvari. Onu noć, veruj me, Aleksandra, ja sam iskulirala prvi put kada je došao na krevet, kada je bio s tobom u izolaciji. Da. Ja, Aleksandra, njega mnogo volim. Ja sam ovde uništila i mene i njega i on je uništio brak zbog mene i sve. To je mnogo velike emocije i ja sam grešila. Ja sam napravila idiota od sebe i od njega sa čorbom. Jer sam pokušavala, kunem ti se, da prebolim, da pijes, ja sam vremenom zaljubila u čorbu. Nije to bio imet, ja nisam polirana. Možemo mi imamo problem koji hoćeš, ali sad kad sedemo pričamo realno... Ne, pričamo iskreno, ja ništa ne lažem. I ja isto. Ajde da te pitam iskreno, nemoj da me lažiš. Jer bi ti opet posle svega bila. Ne. Sigurno. Ove glave sada, ovog razmišljanja i svega, ja sa njim ne bih bila posle svega ovoga. Gle, uzele čamac i pobegle. Ukrave, Kristijan, Maja, Maja, Paula i ovakav se zove. Marko. Neozmijem vas pitam sam. Ne, daj mi upaljač moj. Nema upaljača. Ali ja sam vas gledao jedno 3 sata, ne, nisam vas gledao. Pa popričale su, što da ne popričale? Okej, dobro. Ali, okej, ali meni nije jasno. Vi se z***** sa mnom, je li tako? Vi se sprdate u realitiju. Kreni, ideš da spavaš. Vi se sa mnom sprdate u realitiju. Kreni, ideš da spavaš. A zašto ste uopšte došli? Zato što je ovo momačko, večka, ovo devojčko. Zato, eto zato. Zbog čega? Dosadno sam tamo bila. Kreni, ideš da spavaš, ajde. Evo, pitam te, si ja hoću ti zato? Kako ne, bre. Jahanje, ozbiljno. I za dupe, i za sise, i sve. A sad ćeš da vidiš, važi, pa sad ću ja da onda sve mi, pa sad ću još. Zeta je predstava za odrasle ljude, to nije stvarno, to je show performance. Ne, još ne mogu da te gledam, bre, očima. Ona nije... Ne, ne, to je moja šolja, ne, to je moja šolja! I njode, bre, da ti je razbijati tu šolju, ubit ću te na mesto! Alo, vidiš me. Na mesto, na mesto! Na mesto! Mamo, ja! Uži, bre, budo! Ko ti uradio, bre, ne dam ti šolju da makriš? Ništa ti uradio. Ko ti, bre, uradio polem? Ništa ti uradio klozeru, ja na ko ti uradio, bre, hoćeš da me prskaš šolju? Ništa ti uradio. Beži, bre. Ja. Pogledaj koliko me ujela budala, gledaj ovo. Pogledaj ovo. Ja poremećem, da, kako da ne. Beži, bre, budaletino jedna. Ona meni prebacuje, ste pili kretu. Hvala se na metar od mene, ovo bolesno bre! Ajmo! Nemoj da je moću i gledaj više bre! Ti, grad, ti.
Nemoj da me štipaš! Nemoj da me štipaš! Nemoj da me štipaš, jasno? Nemoj da me štipaš. Ali šta ću napraviti na svadbi, ljudi? Vi niste svesni na šta ja pravim. Ja jedva čekam to svadbu. Druže, vi ne znate šta se tu dešava. Ja jedva čekam. Ej, kaže na meni, kako ćeš da se poljubiš na svadbi? Ovako, kaže, se poljubite.